Auh, teško je govoriti posle Borisa, ali da probam. Pa dobro, ja ću podsjetiti sve vas na 1996. godinu. Tada su građani, protestanti, demonstranti, šetači postavili jednu liniju između nas i njih. I rekli smo, Beograde, nikad te više nećemo njima dati. Šta se desilo? Desio se 5. oktobar, tada smo provaliju između nas i njih, ambis napravili. Rekli smo, Srbijo, nikad više, nikad te nećemo dati njima. Šta se dešava? To su ti kamuflirani, oni su se preobukli. Nemojte da se lažemo, sjetite se kako su jedan put napravili ekspanzu u Demokratskoj stranci Srbije. Od jedan put Demokratska stranka Srbije je najjača stranka u Srbiji. Šta se desilo? Pa svi oni crveni preobukli su se, otišli su tamo i prosto su tavolili, tražili mesta gde mogu da se nameste i da nam se svete. I ovo sve što se dešava, to je zapravo njihova osveta. Ovaj režim, on sve radi da se nama osveti. Nikad nam nisu zaboravili 1996. godinu. Nikad nam nisu zaboravili 5. oktobar. I oni su odlučili da pokušaju da nas satru, da nas nema. Da vladaju Srbijom i da unište Srbiju. Ali neće to tako biti. Jesu oni uništili Studio B. Jesu oni uništili mnoge nezavisne medije. Jesu oni uništili taj, da kažem, mediji, slobodni mediji u Srbiji, ali nismo mi zbog tih medija i došli na vlast posle 2000. godine, posle 5. oktobra. Narod nas je doveo. Narod je napravio taj ambis između nas i njih i jednostavno smo rekli, Srbija želi promene. Ja sam siguran da Beograd sada ide ka tim promenama. Ja sam siguran da ovih 3-4 dana zatišja mene zapravo uverava da ćemo pobediti, da će se ponovo probuditi taj Beograd, podebljati tu crtu i reći im ne, nećete preći tu crtu, nikad više. Zapravo, ko danas ima da predloži gradonačelnika? Pa imamo ga mi, jednog vajnog, sjajnog ministra odbrane iza koga je stala vojska. To su generali koji su stali iza njega. Vojska. To je par excellence kandidat za gradonačelnika Beograda. Par excellence. A koga oni postavljaju? Slične onime kao što postavljaju ministra Vulina, postavljaju Trivana, najgore moguće kadrove postavljaju i ne mogu da pariraju Srbiji nakon 5. oktobra i nakon 1996. godine. I nemojte da se zavaravate. Nemojte da mislite, pa dobro, nije to baš tako isto. 96. godine je bilo mnogo gore. Pa nije to baš tako. Jeste tako. Ako propustimo šansu da ih zaokružimo, da ih oteramo olovkom sada 4. marta, desit će nam se opet u Beogradu kordoni. Desit će nam se opet zatvaranje medija. Desit će nam se haos i po ulica. Kapčit će nas, ja to znam. Ali ne plašimo se ni toga. Ako Beograđani hoće na taj način da oteramo ovaj režim, nema problema, ićemo i na taj način. Ali ono što je još važnije, imamo republičke izbore, ja već mislim i na jesen ili na proleće, i na tim izborima ne smemo da se ni na koji način ponašamo neozbiljno. U smislu, pa dobro, možda će biti bolje, možda će on sam otići, možda će shvatiti da uništava Srbiju. Ne, neće. Neće, mi moramo da uzmemo tu ekološku političku metlu, da ih lepo počistimo, da pokrenemo pitanje lustracije, da, lustracije, pa da kažemo ono što nismo završili 5. 6. 7. oktobra, završit ćemo sad, ali sad zauvek, jer ovo je nama zaista velika greška i prihvatamo je, u redu je, pogrešili smo, nismo uradili posao do kraja. I kad građani kažu da niste završili posao, to je tako. Ali zato nakon ovih beogradskih i narednih republičkih parlamentarnih izbora mi moramo taj posao završiti. Ono što je radio bivši premijer vlade Republike Srbije Zoran Živković, kada su nam ubili premijera,
Tada je uzeo sablju, isukao sablju i pokapsio Balduo u zatvore. E sad! Bandu pokapsio, kriminalce u zatvor, neki su i dalje u zatvoru i tamo im je mesto. Onda je došao kandidat Demokratske stranke koji je bio predsednik Republike Srbije u dva mandata, gospodo, naš Boris Tadić, koji je pokazao kako izgleda evropska Srbija. Rekao je, gospodo, mi ćemo da se pomirimo sa svim našim prijateljima, komšijama, mi ćemo da vodimo politički dijalog sa svima i sve demokratske oči bili su uprte u Srbije. Bili smo star, bili smo zvezde, evropske zvezde, svetske zvezde. Znate kako, kada smo imali premijera vlade Republike Srbije, Zorana Đinđića, tada je Srbija bila najdemokratskija zemlja na svetu. Bilo je ponos živeti u Evropi i reći ja sam Srbin, ja sam iz Srbije, a moj predsednik vlade je doktor Zoran Đinđić. I zato ja hoću, kada odem u Evropu, kada odemo turistički ili bilo gde kod komšija, hoću da kažem, moj gradonačelnik je Dragan Šutanovac. Hoću da se ponosim time. Pogledajte samo ovu sjajnu listu ljudi koji su kandidati za odbornike. Pa, ljudi, pa ne može, pa nema bolje liste. Pa nema je ni u Parizu, nema je u Londonu, nema je u Nemačkoj. Ponosimo se, opet smo svetske zvezde. I ono što je vrlo važno, i ono što želim da naglasim, postavili su nekoliko zamke. Režim je, pokušat će na sve načine da obori ovu našu borbu, pa su malo pokušali da zaigraju na zelenu priču. Pa su eto malo formirali malo dve strankice, tamo neke stranke slovačke nacionalne manjine, pa se zovu zelena stranka, što nema pojma sa zelenom pričom. Pa onda kažu, eto kaže, pa mi smo prava ideološka prava priča. Nije tačno. Vi ste tu da uzmete glas, da pokušate da uzmete odbornike i da date te odbornike režimu. Da vas oni podržavaju u uništavanju Beograda. Da uništite one zadnje firme koje funkcionišu, beogradske. I onda jutro idem ka glavnom odboru i javljaju mi ljudi. Eno kaže, Aleksandar Vulin, onaj nesrećni, jadni ministar, onaj julovac, ono najgore, najgore što može u Srbiji da bude šljam, to je on. I on kaže, zamislite Dejan Bulatović, on se bavi ekologijom. Zamislite, to nigde nema, kaže u Evropi, da se zeleno đubre bavi ekologijom. Ministre Vuline, ićeš ti meni u zatvor vrlo brzo. Ićeš. Ićeš za ono što se radi od 90-ih, za ono što se radi od 2000-te i sad što radiš. Ićeš u zatvor i nećeš ni izaći rando. Kažu mi, ne smeš ti da sudiš. Ma neću ja da ti sudim. Pa nisam ja sudio ni Miloševiću. Sudio mu je narod. Sudio mu je Han. Kome će Vulinu da sudi, zaista ne znam. Znam da ćemo mi građani, a gde će taj završiti? Još nema tog suda u svetu koji bi mogao njime da se bavim sa takvom gromadom. Bolje da stane. Iz pijeteta prema ovim ljudima koji su za mene. To su ljudi, gospoda, nije mesto ovde da pričamo drugačije nego gospodski. Jer vi ste, gospoda, vi članovi glavnih odbora, ove četiri političke partije koje čine ovu koaliciju, su zaista seme i biljka i drvo i zaista vazduh ovoj Srbiji. Vi ste ti koji će pobediti ne samo u Beogradu, nego u čitavoj Srbiji. I sad ja moram da vam kažem kako to možemo. Rekao sam svaki put na tribini i u javnim obraćenjima ovih zadnjih meseci i po dana, rekao sam, ono čuveno, Beograd je uvek branio Srbiju. Sada treba Srbija da brani Beograd. Kako? E pa tako što ćete vi svi članovi glavnog odbora iz čitave Srbije, da vaše komšije, prijatelje, rodbinu, zovete na kućni savjet kod vas da popiju kaficu i da im kažete, hajde sad da zovemo sve prijatelje, familiju, rodbinu po Beogradu i da ih dignemo i da ceo Beograd podignemo i da glasaju protiv režima u Beogradu.
Pa zamislite tu Lakrdiju mali. Pa ko je taj mali? Pa dovoljno ono mali. Nema dalje od toga. Pa onaj Siniša, pa onaj Vesić, izdajnik. Pa najgore se može pričati o ljudima koji su izdajnici. Koji je koračao u Zorana. Koji je bio sa vama demokratama. Kako ga nije sramota da ovako propašćuje Beograd, da bude Niko Perjanica. Sram ga bilo. Ima tu puno izdajnika. Nećemo o njima, o njima ćete vi sa vašim olovkama, a mi ćemo sa nezavisnim sudstvom, pa polako, ime i prezime, pa da vidimo šta ste uradili, pa ti ćeš dobiti 5 godina zatvora, ti ćeš 15, ti ćeš 25, a ti ćeš se doživati. I važno je, još samo jednu stvar da vam kažem, i želim da vam ponesem ovu kao krajnju poruku. Ja sam, ljudi, siguran u vas. Ja kad vidim vas ovde nasmejane, kada vas vidim ovako hrabre, jedinstvene, 4 političke partije se ujedinile. I svi smo mi demokrate, svi smo mi bili članovi Demokratske stranke. Svi, evo naš četvorica, bili smo, hodali u Zorana 90. rušili smo Miloševića 5. oktobra i danas smo tu da ga rušimo. Rušit ćemo režim, srušit ćemo ga u param parčan i poslati u istoriju. I ponavljam, u zatvor. I zapravo, ovim ću završiti moj govor sa jednom vrlo važnom informacijom. Kako Tanjug javlja, pao je režim Aleksandra Vučića. Hvala.